Daj mi od ove table, više u tablu dajem kuće. Gledao sam. Opa! 10! Da si 9. Bravo! E tako, prodor! 39! Prodor, a ne sjekra, moraš da se bo... A ne više se ja borim, no ti se... Ajde, kucaj! Kucaj! E, prizni. A znam da ćeš me napati. Hvala. Dobro, ja sam veća atraktivna, normalno da ja baš atraktivna. Evo, moguće. Bravo. Evo ga! Pojedno, mama. Sudija, kakva je atmosfera na utakmici?